Kad želite neka bude, neben vam se opet javlja, a pre svega on vam želi duši telu sveža zdravlja. Ti i moja stara želja, neki teret skida zbaca, dočeko je stari čika, novo kolo čitalaca. Dočeko je stari čika, novo kolo čitalaca. Pitam se, u koju kadu ne možemo usuti vodu? Ne bih dala reći u koju kadu ne možemo usuti vodu. Kada u koju ne možemo usuti vodu je puna kada. E, pa nemojte kasti. Dragi čitaoci, dobar dan. Evo novosti, ovoga puta za ljubitelje kre-krea. Ovaj žaba. Mi mislimo da žaba mnogo pije vode, da je sve guta, ali se varamo. Žaba ne pije nikad ni malo vode, to jest ne pije na usta, iako bez nje teško može poduže živjeti. Pa kako je onda prima kad je ne pije? Žabija je koža taka kao da je od sunđera napravljena. Tako žaba kroz kožu usisava u sebe vodu, usisava je mnogo, ali je na usta nikad ne pije. Zanimljivo, zar ne? Sedi žaba sama na listu lokvanja. Od žarkoga sunca štitom se zaklanja. Da novine čita, to nam čika kaže, al ne možda nađe što joj oči traže. Znate već o čemu žabe briku vode, hoće li se skoro oceliti rode. Hoće li se oceliti rode? Kad sam bio detetom u Sen Tomašu, poznavao sam jednu devojčicu koju su svi zvali žabom. Lepa je to devojčica bila. Mati je volela i čuvala kao oči u glavi, ali ju je uvijek žabom zvala. Ova dobra, prosta žena imala je pre žabe dve kćeri, koje su se u kanalu udavile. Kad se rodila ova najmlađa, dali su je neko obično ime, ali mati nije htjela zato da zna. Ona je uvijek zvala žabom, verujući da će je tako spasti od sudbine njenih sestara, jer žaba se ne može udaviti. Meni su govorili da si ti pametan i valjan čovjek, a ja im to nisam vero. E, to nije lepo tebe. Vidiš, meni su govorili da si ti glupak i huljov, i ja sam im verovao. A što si tu ribu stavio na jastuk? Pa nisam ja kriv što ti nisi vidio kako je strašno zevala. Mora da je jadna vrlo sanjiva. Budalo! Pitam se, koji led nije smrznut? Ne bih znala reći koji led nije smrznut. To nemojte kasti. Lara, to sam ja, Nikola Kirić, s pogledom uprtim u jezero Loch Ness. Hoćemo li videti i upoznati to Loch Nessko čudovište i s njime upoznati čitaoce Nevena, zavisi od dobre volje ovog čamđije. Hamish McPherson! Milo mi je, Nikola Kirić, možemo li krenuti? Šta to radite? Utvrđujete pravac iz kog vetar duva. Ne, ujela me zolja za prst. Baš ste me nasamarili. Ne ulazite, dok mi unapred ne platite vozarinu. A zašto da vam unapred platim, čoveče? Pa dobro, gospodine Kiriću, sad ne vidite kakav je ovo čamac. Ako potone, možemo se obojica udaviti. I ko će onda da mi plati? Ako ima ono ko bi se nasmeo ovoj šali, ja magarac. Ni
nisam stigao da prebrojim, ali mi se čini da ste mi dali jedan novčić manje. Onda vi mora da dobro znate aritmetiku. Aritmetika? Ne znam ni šta je to. Šteta. To kao da vam je propala jedna četvrt života. A znate li zemljopis? Ne znam, gospodine Kiriću, ni za to nikad nisam čuo. Pa to kao da ste izgubili dve četvrti života. Uzmite onda bar ovu moju knjigu putopisa, iz nje se da mnogo naučiti. A šta mi vredi da je uzimam kad nisam naučio da čitam? O, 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 to su vam onda propale tri četvrti života. A znate li plivati? Boga mi, ne znam. E, onda se držite meni oko vrata, inače vam propadoše sve četiri četvrti života. Berimo se i na putovanju. Ti spaće je pola zdravlja! Ala je to divota, kad se ko okupa, što se ne bi, što se ne bi, što se ne bi kupali. Voda, voda, voda nije skupa. Moramo se kupati, prljavštinu stresti, nečistoća navlači vrću i bolesti. Dragi čitaoci, opet ja sa novostima za ljubitelje plivanja. Ni danas niko ne sumnja da je znati plivati veoma potrebno. Ali stari Rimljani su plivanje još mnogo većima cenili nego što ga cenimo mi danas. Svaki đak je, pored drugih obaveznih predmeta, morao učiti i plivati. A kad su za koga hteli da reknu da je sasvim neizobražen, onda su govorili, taj ti ne zna ni čitati, ni plivati. Laso, kad spustiš iglu u vodu, hoće li potonuti? Da bog me da će potonuti. A zašto onda lađa ne potone kad je mnogo veća i teža od igle? Pa zato što igla vodu probode. Budalo. A sad da vidite da i igla može plivati na vodi. Ne može. Može. Ali ja kažem da ne može. Ali ja ću vam pokazati da može. Pokažite. Ne može. Da vidimo. Ne može. Da vidimo. Ne može. A čuti i gledaj. Čuti i gledaj. Uzmite posudu punu vode. Na vodu metnite listić papira, a na papir položite jednu iglu osrednje veličine. Papir mora biti malo duži od igle ili će sve ići naopako. Sad počekajte malo. Papir će se tako napiti vode da će uskoro potonuti na dno posude. A hoće li potonuti i igla? Sigurno da hoće. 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 Tetka Katica kaže hoće. Da neće. Ma hoće. Da neće. Ma hoće. Hoće. Da hoće. Neće. Da ne budete tako glasni. Da igli smeta. Evo, gledajte. Papir tone. A igla? Vidi. Nije potonula. Pliva. Vi ste prava veštica, tetka Katica. Nisam ja nikakva veštica, ne bojte se. To može učiniti svako ko postupi kao ja sad. Raduju, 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 ra
Dragi naši čitaoci, u ovom zemaljskom raju, na obali ove vode, čiju lepotu ljudska ruka još nije izobrazila, gde se ribice veselo prečakaju, a žabe krekeću, počinjemo današnju veliku igru u daštanju, odgoretanju, dopunjavanju, šaljivim pitanjima, mućuljcima i raznim drugim veštinama. Pobednik daštanja iz prošlog broja, naš nezaboravni Čedomir Đurković glumac, sa žaljenjem nas izveštava da neće biti u mogućnosti da danas bude sa nama, jer sprema ulogu Hamleta na Petrovaradinskoj tvrđavi. Pozdravimo preko Nevena, ovog vrlog umetnika koji zna za sve, sem za odmor. Glumite, Čedomire, glumite! Biti ili ne biti? Kako da ne? Umesto našeg obožavanog tumača Šekspira, pred vašim očima odvijaće se bespoštedna borba između dva još neprevaziđena poznavaoca voda, njihove flore i faune. To su prijatelji i kolege, strah i trepet za sve ono što diše naš Krge, Pera Peckalo i Paja Priklapalo, Pecaroši i Zemuna. U čast naših poštovanih takmičara, današnja pitanja tiču se, a koga drugog nego, riba. Ajde, bacaj ves tu vodicu. Molim? Postavite prvo pitanje. Hvala, Nevena. Prvo pitanje za Peru Peckala. Koja je rečna riba najbrža? Zna se ona ko prva zagrize. Šalu na stranu, najbrža riba je štuka. Ta za jedan sekund pređe 10 puta onoliko koliko je dugačka. A to je, nije pre toga neko već upecao. Odgovor je tačan. Moram da znam koji je odgovor tačan. Moj. Štuka. A sad pitanje za Paju Priklapala. Koja je riba najstarija? Ona koju Paja nije još upecao. Ali, manimo se šale, najstarija riba je onaj šaran što je skoro skapao u Engleskoj, a bilo mu je 475 leta. Gledali mu zube. Bravo, bez greške. Moram da znam koji je odgovor tačan. Zašto ne pratite daštanje malo pažljivije, Nevena? Engleski šaran, da bome. Sad, drugo pitanje za Peru Peckala. Kad riba ide u lov? Kad je špaj prazan. Ali šalu na stranu, riba ide u lov noću. To je kad može da se smrkava. A danju se odmara ko je gde. Po buđacima. Po buđacima, pametna riba. Opet bravo. Jedno pozitivno brojanje. Za koga moram da znam? Za glavatijeg. Razumem. A sad, Pajo, pitanje za vas. Koja riba gradi gnezda? Leti riba. Leti riba. Ali manimo se šale. Riba koja gradi gnezda je balavac. Ajte, Nevena, useknite se. I napišite jedno pozitivno brojanje za našeg takmičara, Paju. Oprostite. A sad, posljednje pitanje za Peru Peckala. Da li ribe spavaju? Kad zevaju, moraju da spavaju. Ali šalu na stranu, oči riba su uvek otvorene. Tako da teško možemo razlikovati kada riba spava, a kada je buda. Ako ćeš da proveriš uštinije. Uštinije! Uštinije! Da pišem za Peru! Pišite, Levela, pišite. A sad, poslednje i odlučujuće pitanje za Paju Priklapala. Šta ribe rade? Kad je ružno vreme. Balava slegnu gnezda. Ne, idu na pecanje. Sviraju tambure. Idu na šišanje. Čitaju navet. Gospoda, stanite. Vaši odgovori jesu šaljivi, ali nisu tačni. Kad je ružno vreme, riba se ukopa u blato i čeka. Žalim, ali to je jedno negativno brojanje za Paju Priklapala. Dakle, kod rezultata 3-2 proglašavam Peru Peckala za pobednika današnjeg daštanja.
dragi učesnici, priđite da primite zaslužene nagrade. A sad uz izvinjenje što sam vam toliko vašeg dragocenog pecaroškog vremena oduzeli, dajemo vam ovaj buket krasnog nevena pajo. A vama, Pero, sleduje jedna riba. Riba? I vi ste našli ribu da poklonite pecarošu, a znate li što vam za to sledi? Ajde, pajo, pomozi kolegi. Pitam se, gde se lebac načinje? Ne bih znala reći gde se lebac načinje. Lebac se načinje onda gde ga ima. Ih, to nemojte kasti! Glupačo jedna, zar ne znaš paziti? Budo me, ljutite se, ta ima još juhe učini. Ih, to nemojte kasti. Gledajte, našao sam muvu u supi. Da šta vas briga, neće vam to ekstra naplatiti. Da, samo kad je već tako, nek mi donesu supu u jednom tanjiru, a muve u drugom. Svako obaška, a ja ako mi se ušte, ću ih već sam pomešati. Krajišniku, neće biti kasno. Samo vas molim, pišite čitkije, jer sam već dosta oči svoje iskvario sa nečitkim rukopisom, pa ne bi želao vid sasvim da sakre. To molim ma i druge. Ma je li možno? Ma je li možno? Molim za reč. Pitam se, koji vas je samo pustio kod gospodina Jove? Opet vi? Pa šta je sad s vama, drago moje dete? Hvala, dobra moja kuvarica. Molim za reč, gospodicu Kovačević je uhvatila glavobolja. Da vidimo i to. Biće da su oči obolele. Jeste li zloupotrebljavali oči i gledali veoma bliske predmete? Mislim da jesam. E pa nemojte tako. Da znate, mnoge su oči propale i sa nedovoljne svetlosti. Mislite li da je to i vaš slučaj? Biva to kad predveče čitamo, pišemo ili drugi koji finiji posao radimo u sumrak, u polutami. Kako vam se čine? Ma je li možno? Osjećam se kao preporođena. Čedo moja, ko Boga znaš! Gdje su tvoje naočare? Galio, vrati malo mi ovi naočare! Ovo je moje naočare, nego mi je uzima nespremna Ana. A što ne vratiš Gavrilu naočari, nesretnice, jedna? Ako, sad je sve kako valja. I mi ste? A što misliš, Galilo, ako Boga znaš? A vidite, čuju me, čutite?
da se čuje kad igla na zemlju padne i miš u rupi zevne. Da se čuje kad muva na duvaru kine. A smem li ja muvi kazati na zdravlje? Dobro, pa sad ti meni reci koliko čula ima čovjek. Pet. Dobro, a sad ih sva nabroji. Dva oka, dva uva, to su četiri, i nos, to su pet. Nazdalice jedna, a rato ste bilo. Mi imamo ova čula. Čulo vida, čulo sluha, čulo njuha, čulo ukusa i čulo pipanja. Ovo ti je čulo pipanja. Ja! Da li imam očiju, ne bih mogao videti, jer i tako nespremna Ana. Jeste, gospodine. Da li imam ušiju, ne bih mogao čuti, jer i tako mali Jovo. Jeste, gospodine. Da nemam nosa, ne bih mogao... No, reci, nespremno, Ano, šta ne bih mogao? Onda ne biste... Ne biste mogli burmu šmrkati. Pitam se, šta nam valja činiti, gosin Jovo? Pozdravite našeg gospodina upravitelja i njegovu kuvaricu. Njegovu kuvaricu. Pozdravljam vas, vrla deca, ne bez razloga. Nešto neprijatno dogodilo se u kuhinji danas oko podne. Pitam se, ko se osmelio i pojao šljive s tanjira na stolu? Kuvarica je šljive stavila na tanjir, a tanjir sa šljivama na stol. Ko ih je dirao? I za vreme ručka opazila je da ih nema. Istinu na sunce, ko je dirao moje šljive? Ko je dirao šljive, nek iziđe iz kamije, nećemo mu ništa. Ja nisam. Nisam ni ja. Ni ja. Nisam. Nego sam ja, valjda. Pazite, u laži su kratke noge. Marim ja što je ko od vas pojao šljive. Ali se plašim da ste smeli suma košticu. Jer šljiva ima košticu od koje kad se pojede, može čak i da se umre. Toga se ja bojim. E, ali ja koštice nisam pojao, nego sam ih bacio iza peći. Viselice! Sram će bilo! E, dolio si! Mali, ova kradljivac! Mi, išemo, molim, rđava je stvar uzeti šljive bez pitanja. Ali, kad se prizna krivica, pola je već oprošteno. Zato budimo sretni što Jovan nije pojao košticu od šljiva, a to što se desilo, desilo se i nikad se ne ponovilo. Neće se ponoviti. A, teško da ću ovo zaboraviti. Prema deci, gocini Jovo, vi ste kao pamuk, a to ne valja. Pusti sad decu kući, to je najbolje. Kako ti kažeš. Galilo, muzika. E, šta je za Boga miloga? Koštica, već je progutao. Ljudi! Hoće li se Gavrilo izvući i ponova biti u stanju da svojim zvonom poziva đake, saznaćete ako kupite sljedeći broj Nevena. Pitam se, šta može dete, a čovjek ne može? Ne bih znala reći šta može dete, a čovjek ne može. Ono što dete može, a čovjek ne može, je rasti. Ali marimo se šale, ih, da nemojte kasti. Ne bežite od škole, djeco moja draga, jer od škole za djecu nema većeg blaga. Odlično! I Paja i ja bili smo dobri đaci. Na prvome mestu sedao je Paja.
pa ja. Ko je đače nežaca od ukornih reči? Učitelj ga izvede pa mora da šalu na stranu kleči. Da posledni dođe na najprvo mesto. I to kasno biram. Al ne biva. Često. Izvrsno! U dobru je lasno dobar biti. Na muci se poznaju junaci. Tačno. Ko je junak pravi, kažet ću vam sada, koji kad god treba sam sebe. Molim za reč, savlada. Evo jedne male zanimljivosti za ljubitelja vojnika. Francuski vojnici nisu imali uniforme sve do kralja Ludviga 13. 1670. godine. Zar im nije bilo hladno? U Švedskoj mi kažemo, koju vodu moraš piti, nemoj je mutiti. Baš. Okupala mama svoga malog tošu. Sad ćemo obući čisto belu košu. Hvala. Imam nešto da kažem nekima od vas. Ko nije dobio odgovor, neka i to smatra kao neko daštanje koje treba sam da pogodi. A kad pogodite, šaljite rešenje na ovu adresu. Thank you.